idemo u susret izboru vila vina na Majkinom salašu. Prvi put se dešava ova manifestacija kod nas i verujte mi, imat ćemo mnogo lepih gostiju. A današnja gošća došla nam je čak iz Danske. I ove vreme pandemije, i ove vreme korone uspela je da doleti i da ulepša vila vina. Ovaj izbor i njene kreacije će se pokazati na sutrašnjem izboru. Već kada budete pogledali ovu emisiju, neće biti sutra, nego će biti pre par dana, ali nije ona samo modni kreator, ona je i velika humanitarka. Vidjet ćete o kome se radi. Lidija, dobrodošli u Suboticu. Bolje vas našli. Kako ste? Pa dobro. Vi ste u Danskoj. Da. I vi ste godinama u Danskoj. Ali mogu da pitam koliko dugo već živite u Danskoj? Pa ja sam imala otprilike 8 godina kad sam pošla sa roditeljima za Dansku. To je znači koliko već godina ste tamo? Pa ima 30 i nešto godina. I 40 u stvari. I interesantno mi je, posle toliko godina, koliko već boravite u Danskoj, vi niste zaboravili srpski, odnosno crnogorski jezik. Moji roditelji nisu dali da pričamo danski. Stvarno? Da, nego srpski. Srpski. A da li vam je bilo problem sa Dancima da pričate na danskom? Ne. Ni to vam nije bilo? Ne, znaš kako, kod dijete odmah se naučiš. U vrtić, u školu i nema problema. Bravo, svaka čast. Nije tajna, vi ste iz Berana, vi ste iz Crne Gore. Ja sam iz Berana, da. I vi ste iz Berana otišli za Dansku, znači? Naravno. E sad, odakle vi u svetu mode? Pa znaš kako, ja sam uvijek voljela modu. Dobro. Ali nisam vjerovala u sebi. Zbog čega? Pa ne znam. Prvo sam počela, završila sa trgovačkom. I tu nas radila kod jedne šefice, što se zvala Jene. Ona je bila krojačica. Dobro. I ona je imala tu na štofove i imala je robu. To je velika prodavnica bila, jednom, baš velika. I ona me obučavala tu da šijem. I vidjela je u mene da imam talenat. I onda mi je molila da krenem tim putem. Ali znaš kako, djeca mala bila tada i nisam, morala sam i da radim i to, i u prodavnicu sam radila tada. Znači vi ste uporedu i u prodavnici radila i šili ste? I šili u prodavnicu, da. Šili ste u prodavnici? U prodavnicu, jer ja sam kod nje bila učenik. Šegrt, što bi rekli nekada, raši. Da, učenik, da. Da, učenik, 3 godine sam bila i završila trgovačku školu. I posle toga ste nastavili da šijete ili? Posle sam počela onako da šijem. Sam sebe, da, naprimjer, pravim majice drugačije, da... Uvijek sam nešto voljela da je drugačije nego drugi imaju. A da li ste nekada gledali televizor i preko televizora da ste vidjeli neku kreaciju ili to je iz vaše glave, svaka kreacija iz vaše glave? Iz moje glave, jer ja ne volim da kopiram, a niti volim da me kopiraju. To mi je interesantno, zato što već sam intervjuisao neke modne kreatore iz Subotice i oni su isto to rekli. Ne volim da kopiram i ne volim drugi da me kopiraju. Da li je to zaista vaša mantra, što kažu, da li je to zaista tako, da ne volite to, da kopirate, niti da vas kopiraju? Da, to je moje, da. I šta to znači ako neko vas kopira? Da li je to toliko loše? Pa znaš kako, ne znam kako bi ti rekla, naravno neka imaju svoje ideje, što da kradu tuđe ideje. Tuđe ideje, da. Ja bi mogla da ukradem tvoju ideju, ali ti možeš po zakonu da me tužiš. Da. Znači vi ste zaštićeni zakonski? Zakonski zaštićeni, da. Kako je život u Danskoj kao modni kreator? Da li je bolje nego ovde kod nas u Srbiji i u Crnoj Gori? Pa svuj isto. Isto? Isto svuj u svijetu. Pa kako to? Nekako smo navikli, Danska je zaista jedna država koja je i što se kulture tiče među prvima, što se mode tiče, isto tako i što se tiče i vožnje bicikala, isto su među prvima. Kako je u modi da su tako kao i kod nas? Pa dobro, ali znaš kako, oni u modi stvarno su isto dobri to, ali sve zavisi.
Da, Ne da. može svako da postane Versace ili Gucci ili... Da, jeste, u pravu ste. Ali s obzirom da živite u Danskoj, koja je zaista prestonica u svetu po mnogim stvarima, pa i u Evropi, niste nikako hteli da probate Milano, New York, London? Pozvata sam bila u Italiju, Dobro. ali bila je tada započela korona i onda nisam smjela. Onda sam bila ovdje pozvata u Beogradu 5. juna i nisam ni tu mogla da dođem. Barcelona me sazvala, ali mene više bilo ovdje želje da dođem kod Ankice. Kod Ankice, je li tako? Jer Španija je zatvorila granice, kad sam ja čula da je zatvorila granice i nisam stvarno smjela. Verujem. Kako je korona uticala život u Danskoj? Pa znaš kako, na primjer, imamo da sad oni postavljaju sve skupljanje 50 ljudi, osoba, kafiću gdje se zatvaraju maske u salone, frizerske u salone, negdje Znači, kao i kod nas. Kaj ovdje sve, da. Da li ste uspeli otići u Berane? Ili da li planirate ići u Berane posle ove manifestacije izbor Vila Vina? Ili se vraćate za Dansku? Vraćam se za Dansku. Ali imate osjećaj da ste vi Beranka, da ste vi Crnogorka? Naravno. Ja volim Crnu Goru, u srce mi je Crna Gora. Ili posećujete Crnu Goru često? Naravno, svake godine. Možda i 2 put godišnje. Ali mi je teško, ali s obzirom da ste vi bili mali, relativno mali, ste bili 3-4 godine kada ste otišli iz Crne Gore, pa se ni ne sećate toliko, ali kada odlazite, ali osjećate tu neku tugu i setu? Kad približavam se mome rodnom kraju, onda osjećam toplinu. Toplinu u duši. Toplinu u duši, da. Pa, znajući da Danci, generalno, i skandinavske zemlje su dosta hladne i ljudi su malo hladniji, jer vam bi bio problem, dobro, sa 3 godine ste otišli, da li vidite tu razliku između balkanskih ljudi i skandinavskih? Naravno. Je li ima razlike? Ima razlike. Ima. Da nastavite slobodno. Ima. Oni su mnogo hladni ljudi, Danci, ali ima isto neki što su došli ti, ako si čuo za Juland. Naravno. Oni su ko mi. Iz Julanda, iz Fyn i to si čuo. Oni su drugačiji, oni su ko mi. To mi je zanimljivo, ali ja sam živeo u Švedskoj. Živeo sam jedno vreme u Švedskoj i napravio sam tu komparaciju između Balkanaca i Šveđana, velika je razlika. Zaista je velika razlika. Zato sam i mislio da su i Danci generalno toliko hladni kao što su i Šveđani. Pa dobro, zavisi, ima i Danaca ka mi. Ima i Danaca. Moje kolege, na primjer, moje koleginice, oni posjećuju svoje roditelje ko mi, ja ima i nekih. Različiti smo ljudi. I što se tiče vaših kreacija, evo da završimo ovaj prvi deo našeg intervjua, koliko ste u Danskoj stekli to ime? Vi ste Lydia of Denmark. Lydia of Denmark. I to je vaš brend, je li tako? To je moj brend. Koliko ste prepoznatljivi u Danskoj? Pa... Jel radite u Danskoj ili imate fashion weekove? Imala sam. Ja sam pozirala jedno vrijeme. Dobro. Zbog nekih razloga sam pozirala, ali imala sam, izlagala sam, prodavala sam robu na jednu izložbu i stvarno mi je roba išla kako treba, ali sam posle malo pozirala. Pauzirali ste? Malo više godina sam pozirala. Jel vam je falilo tada u toj pauzi da se vratite toj sceni modnoj? Pa jeste. Jeste. Lidija, da li gledate, odnosno da li vidite vašu sreću za budućnost u Danskoj ili mislite da se nekada vratite u Berane? Gdje su moje djeca, tu sam ja. A znači, baš ste prava, ona privržena majka. Da. Ja to uvek volim da kažem kao narodski što kažu, ja sam kokoška, svoje piliće ću da držim oko sebe. Ako oni budu u Dansku, ja sam u Dansku. A što oni planiraju? Znate otprilike šta planiraju? Pa oni planiraju u Dansku.
On isto leti idu u Berane, na more, Da. 2 puta godišnje. 2 puta godišnje. Da, idemo. Pa to je jako lepo opet da ostane to i u njima, s obzirom da su relativno mlada deca vaša. Ali oni vole, oni su privrženi Beranama. Stvarno? Da, oni su mnogo privrženi. Pogotovo ovaj mlađi, stariji sin. I nema nameru da dođe možda da živi u Berane i da... Pa nema još. Još, pa mladi su. Mladi imaju su oni oni, još mladi vremena. su oni, da. Poznato je, Lidija, da vi niste samo modni kreator. Vi ste i veliki humanista. Iako me podsjećate na vašu drugaricu, a i moju prijateljicu Ankicu Orčić, sa kojom sam ja imao intervju i vi je jako dobro poznajete, i ona je veliki humanista. I zaista je mnogo toga uradila što se tiče našeg grada Subotice, pa i šire. A čuo sam da ste i vi isto. Da ste vi mnogo toga uradili u Danskoj. Ja sam poklonila 19 kompleta crkvi za djecu oboljeli od kancera. Svaka čast. Nismo mogli modu da održimo prošle godine, jer je ova korona počela. I onda nismo smjeli da se sastajemo. Prvo je bilo po 10, pa poslije su povećavali. A šta ćemo mi da uradimo sa 50 ljudi? Da. Ne možemo ništa da uradimo. Nama treba više ljudi da bi skupili pare za djecu. Sve ti moji kompleti što sam ja poklonila, to je za djecu. Ali ima ih puno, naravno. Verujem da ih svugde u svetu ima mnogo dece koji su oboleli od kancera, tako i u Danskoj. Tako je u Danskoj, da. Kako je Danska? Da li je Danska organizovana po pitanju tih donacija? Da li su oni Da, humanitarni? da, jesu, to jesu, da. To me baš i zanima, zato što znam da mi smo počeli polako, počinjemo, ali verujem da su u Danskoj drugačiji. Jesu. Da li su tu firme uključene ili I kompanije? firme, kompanije, privatnici. Naprimjer, ima, kako se ja sjećam, sad mogu ja da pogrešim, ima 2 puta godišnje gdje je na televizor, baš princeza Danske, ova što će da postane kraljica, ona je za Crveni krst bila na televiziji i skupljala robu. Bravo. I tu nas su se javljali, davali. Da. Vaše modne kreacije, za koga su? Da li su za mlade osobe, srednjih godina ili za starije? Za mlade osobe i do 50 godina. Tako. Do 50 godina? Do 55. I to je uglavnom za žene ili ima i za muškarce? Samo za žene. Samo za žene. A šta je s nama muškarcima? Lidija. Pravo da vam kažem, nisam, to ne umijem. Mnogo, to je interesantno da muškarci, to ćete se verovatno vi složiti sa mnom, muškarci manekeni su više plaćeni nego žene manekenke, a da više ima mode za manekenke za žene nego za muškarce. To jeste. A zbog čega je to tako? Pa ne znam. Ne znate zbog čega Ne je to znam. tako. Mene nikad nije vukla ta moda za muškarce. Nekako je lepše ipak za žene Za kreirati, vi ste žena, pa zbog da, toga. ali za muškarce, šta da se kreira? Pantalone, sako. sako Pa to je i isto džemper. lepo. Zamislite da ja nosim sada neku majicu Lidije of Denmark, to bi bilo jako lepo. Pa bi, ali kad ja bi umjela. Kad bi umeli. Da li vi crtate? To ne, To ne. Dobro. to ne. Ja imam 4 gine Dobro. kući Dobro. i ja, na primjer, ja volim mnogo prirodu. I možda je to spontano tako došlo da me inspiriše mnogo priroda. Ja sam mogu da gledam u jedno drvo Dobro. i to drvo može da me inspiriše da napravim haljinu. Ali vi šijete? Ja šijem. Vi šijete. Šijem i kreatiram na ginu, Dobro. stavim štof Da. i onda, kako sam ja zaumila u glavu, tako ga na ginu i onda ga prošijem i kako treba to oblikujem i to i onda imam 3 mašine kuće. Da će naši gledalci imati priliku da vide na izboru vila vina koja se održava na Majkinom salašu. Koliko vam je potrebno da napravite jednu haljinu? Pa sve zavisi. Ti možeš jednu haljinu da napraviš za sat vremena. Sve zavisi.
A jednu haljinu moraš 3-4 dana. Sve zavisi kako je ovaj. A ja volim da nešto na nju stavljamo. Nešto dodatno još. Dodatno, da nije ista moda, zasitili smo se. Da. Koja vam je najomiljenija kreacija do sada što ste radili? Pa, pravo da vam kažem, Adam i Eva. Adam i Eva? Da. I šta je sa tim kreacijama? Da li to ostane kod vas kao izložbeno? To je ta kreacija što sam ja bila pozvata 2017. kod Vesne Krivokapić u Forte Mare i tu nas sam izložila u Herceg-Novi, da kažem, u Herceg-Novi u Forte Mare. I tu nas sam izložila tu kreaciju, to je baš po Bibliji bilo. I tu nas sam napravila ručno za Adema, šorc od lišća. Od pravog lišća? Ne, nego od suvog, oblik, kao ono cvijeće što kupuje suvo. Naravno. E, od toga cvijeća plastičnoga sam ja listove upotrebljavala i tako sam napravila korset za Evu i haljinu i suknjicu. I torbicu joj napravila. I imala sam malog anđela. Baš ste dočarali Bibliju. Baš Biblija je bila. I šta se desilo sa tom kolekcijom? Pa to je ta kolekcija što sam poklonila. A to ste poklonili? Da, to sam poklonila. Vratit ćemo se još na vaš humanitarni rad. Sada ste, što ste rekli da ste dali za decu koje su obolele od kancera, da li imate još nešto buduće da napravite humanitarno za nekoga? Da. Šta? Da. Pa voljela bi, na primjer, ja volim da pomažem ljude, volim da pomažem siromašne ljude. Kad vidim da nema neko, deca da nemaju da kupe čokoladu ili to sam isto bila jednom u priliku, ja sam tu čokoladu kupila i dala. To je baš u Beranama bilo. To mi je interesantno zato što kada ste ovo počeli da pričate, da kada ljudi koji nemaju, pa reko kako nemaju u Danskoj. Ja sam mislila da pričate za Dansku, ali ne, vi dajete kod nas. Kod vas, da, ja dajem u Beranama, da, ali dajem isto i u Srbiju kad vidim. Svaka čast. Ja sam baš bila, isto u Dansku imao jedan primer, gde sam ja živjela i ja tu porodicu dobro poznajem. I to je dete tražilo čokoladu od majke. I ona njemu na danski kaže da nema para. I sad Danci, oni nisu baš da, Nisu toliko privrženi kao što su oni, da. I ja sam onda vidjela tu čokoladu gdje je ona stavila i ja sam uzela tu čokoladu i stavila na kasu. I onda sam trčala za njima i dala. I ona stvarno niste trebali i zahvalila mi se i što da ne dam. Koliko to znači za vas? Kad uradite neko dobro delo, pogotovo za decu? To mnogo znači. Onda razmišljam, mogu danas i pušim 3 cigare manje, ali da dam djeci. Mnogo volim da djecu pomažem i sirotinju. Mnogo volim. Ali imate podršku od vaše porodice, od vaše djece? Da, moj muž isto, za to moj muž gdje vidi da prose, to samo daje, moje djeca i oni su za to. Ali on Danac? Ne, on je Beranac. Našli ste se? Našli smo se u Dansku, da. Eto, sudbina. Ne možete, vi ste otišli iz Berana, ali Beran iz vas ne može. Ali ne može. Znači, našli ste se. Našli smo se, da. Svaka vam čast. I on imate full podršku od njega? Full podršku imam od njega i od moje djece. Full. Svaka vama čast, zaista, svaka vama čast, jer verujem da kad god nešto lepo uradite, da vam je srce ogromno. To jeste.
Lidija, kada pričamo o humanitarnom radu, tu su i nagrade, pretpostavljam da ih imate. Da, imam. Kakve nagrade imate? Dobila sam Dama godine 8. marta 2020. Dobila sam 5. juna 2020. sam dobila za Business Woman. To sam dobila u Beogradu. I onda nisam Imali ste jednu pauzu, pretpostavljam. Bila sam pozvata za jednu nagradu, ali sam odbila. Odbili? Odbili, da. Je zbog korone. Aha, zbog korone, jasno. Da, nisam smjela. Ova korona nas je generalno sve unazadila mnogo. Da, jer je tamo u Dansku sad malo više počela korona i to, pa plašim se granice da se ne zatvore. Naravno, naravno. Odakle ste nasledili vaš talenat? Da li od majke? Ne, nisam, nego od moje pokojne babe, majčine majke. Majčine majke. Da, ona je uvijek šila. Uvijek je šila? Da, to su stare bake koje su tada ručno. Da, ona je svojoj djeci sve šila najljepše haljine i komplete i ona nikad nije... Da. Ali najljepše je bilo njihova roba. Nasledili ste zaista lepu stvar od vaše bake. Da. Su vam živi roditelji? Rekli ste da jesu. Da, jesu. Živi mi i otac i majka. Svaka čast, veliko bogatstvo. Imam brata mlađega, imam 2 sestre mlađe. Velika porodica. Da. Prava crnogorska porodica. Prava crnogorska. Onda imam, naravno, udata sam, 32 godine. Imam 33 godine u stvari. Imam 2 sina. I pozdravljam naravno, gledat ćemo se i u Danskoj. Da, sinove, muža i zahvaljujem se na njihovu podršku i... Svaka vam čast. I koliko je ta podrška zaista bitna da imate i od porodice i od roditelja, a i od vaše bliže porodice, sinova i od muža? To mi mnogo znači. To mi mnogo znači. Da me svi podržavaju i... Bodre vas da kažu, mama, samo napred. Samo napred. A ono što me zanima, Ankicu ste u naš Orčić, utornik Orčić, upoznali u Sarajevu na jednoj jako lepoj manifestaciji. Da, bila sam pozvata Dijaz Kova, kreator, Dijaz Kova, moj prijatelj, pozvao me na modnu reviju Golub mira. Golub mira. Da. To je jedna jako, čuo sam, Golub mira se zaista održava ne toliko često, ali kada se održi da je to vrlo i glamurozno i prestižno. Da, to je bilo nešto stvarno. Šta možemo da očekujemo sutra? Sada je sutra, ali kada budu naši gledalci pogledali ovu emisiju, to je već u prošlom vremenu. Šta možemo da očekujemo od kreacije na izboru Vila vina? To ćemo sutra gledamo. Znači, nećete otkriti tajnu? To sutra gledamo. Pravi ste dizajner, ne otkrivate tajnu vašeg grada. Da. Samo nije u belo. To me isto zanima, s obzirom da je u belom zbog pokojne spisateljice Isidore Bjelice, vi nećete. A bit će moj komplet koji sam ja kreatirala za sebe u belo. Zbog nje. Zbog nje. Da. Koliko vam je drago što ćete biti u Subotici, na ovom prelepom mestu, na Majkinom salašu i sa ovim našim predivnim devojkama i ljudima i što ćete raditi sa njima? Koliko vam je drago? Mnogo. Mnogo mi znači. Mnogo mi znači kako su mi dočekali. Zahvaljujem se mojoj prijateljici Ankici Orčić što me pozvala na pozivu i mnogo mi je drago što sam ovdje. Presrećna sam, jer nisam nikad bila ovdje. Ovo mi je prvi put. I meni je jako drago što radim prvi put intervju sa vama, ali verujem nije poslednji i da ćemo raditi u nekoj skorijoj budućnosti kada prođe ova korona i ova pandemija, da ćemo raditi neki drugačiji malo intervju, ali da ćemo i dalje sarađivati. Nadam se. Da li možemo da vas očekujemo u nekoj skorijoj budućnosti ponovo da dođete u Suboticu? Da napravite neki spektakl? Ne znam, sve zavisi, ne znam. Zavisi ko vas pozove. Ko me pozove? Ako me pozove Ankica, ja ću dođi kod Ankice. Kada pričamo o modi, još da se osvrnemo i na tu modu, kada pričamo o modi, danas je zaista poznato da muškarci nose suknje, devojke nose pantalone i kravate i košulje i odela. Šta se to dešava danas sa modom? Nema one autentičnosti
vi što napravite, to je autentično. A ovo što se nosi, da muškarci nose štikle, nose suknjice, devojke nose odela, šta se to dešava sa modom? Pojma nemam. Pojma nemam, i ja se čudim. Mi se čudimo koji gledamo modu. Ja se isto čudim. I ja isto čudim se kako može kreator to da izmisli tako. Nešto je u ludoj toj glavi. To je ludoj glavi. To su ipak vaše kolege, naravno, Da. ali ti modeli, te kreacije se zaista mnogo prodaju i mnogo se nose, što je najgore. Nose se. Ja mislim zbog toga što smo mi presiti Da. ove mode. Da. Sve je ista moda, sve je isti kalup. Samo ako promijeniš malo jedno dugme ili ružicu staviš ovdje ili tako nešto, ili malo šlic povećaš. Pa možda moje kolege su sad počeli drugačije da vide da li te da uspiju i eto, Bogu hvala, uspjeli su. Jeste imali nekada nekog uzora od modnog kreatora koji se vama jako sviđa i koji ste, eto, kada ste gledali njegove kreacije, da ste bili oduševljeni? Versace. Versace? Da. Čega? Pa on je imao neku modu, to je bila fina moda, kako da vam kažem, elegantna, ali nije bila elegantna. Da nije u klasičnom smislu te reči, Da, u tom, da. Jeste nekada, sad ružno je reći, kopirali, pokušati, da li ste pokušali kopirati Versace, njega je teško i kopirati? Ne. Volim svoju liniju da imam. Ne. Jer kopiranje... To ono što ste rekli, da ničemu ne vodi kopiranje. Ne vodi. I za kraj bih želeo da znam, ko je Lidija? Lidija je obična žena. Udata žena, majka 2 djece, sestra, ćerka. Šta da vam kažem? Vidim da ste jako srećni. Zaista ste srećni, da ste ispunjeni. Najviše što ste ispunjeni. Da, naravno. Srećna sam u braku. Da. To puno znači. Puno znači. Imam dobru djecu, srećna sam što imam tu djecu. Roditelji su mi dobri, vaspitali me kako treba. Što bi rekli, da kucnemo u drvo, da ne ureknemo. Brat moj, 2 sestre koje me vole, koje me poštuju, mi smo mnogo bliska porodica. Lidija, ja ću se vama zahvaliti na današnjem razgovoru. Nadam se da niste imali veliku tremu, da smo uspeli da razvijemo tu tremu malo. I puno vam hvala što ste došli u naš grad. Hvala što ste me pozvali. I vidjet ćemo se nekom drugom prilikom. Nadam se. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, moju sagovornicu Lidiju Obdenmark, koja nije samo modni dizajner, nego je i veliki humanista. Pomogla je mnogima, ali pomoć kojima je zaista mnogo značilo, to je deci koji su oboleli od kancera. Pomozite vi nekome svakoga dana, nekim malim stvarima, jer nekome to malo deluje mnogo. A verujte mi da je tako. Želeo bih da se zahvalim Lidiji Obdenmark, želeo bih da se zahvalim Ankici Utornik-Orčić, koja organizuje prelepu jednu manifestaciju iz Bordila vina, kao i dizajnerki Vanesu Kesegi, koju ste imali prilike da vidite u emisiji Nešto sasvim obično. Lajkujte dole, vidite link Facebook, Instagram profila i budite i vi deo nas. Ako imate neku priču, slobodno nam javite. Vidimo se nekom drugom prilikom. Nadam se da ste uživali danas i da ćete uživati u nekim budućim našim emisijama. Svako dobro!